Ćao svima, danas ćemo da uradimo unboxing telefona za koji mnogi smatraju da je best buy, to jest da ima najbolji odnos cene i kvaliteta. U pitanju je Asus Zenfone 2. Sad, kao što sam rekao, dakle, ovo će biti samo unboxing, a za jednu nedelju, dve, to jest pre će biti za dve, ćemo da uradimo jedan review, onako brutalni, vidjet ćete, sigurno će vam se svidjeti, ali sada ćemo samo unboxing da uradimo. Dakle, u pitanju je Zenfone 2 i to ona jača verzija sa 4 GB RAM-a, mada evo možemo odmah da pogledamo specifikacije. Dakle, imamo Intelov procesor Z3560 na 1,8 GHz, 4 GB RAM-a, 32 GB memorije, 5,5 inča ekran, znači to su nam sve specifikacije koje su nam rečene ovde. To jest ovde imamo još neke specifikacije, dakle i da ima 4G, da ima Full HD display, da ima Bluetooth 4.0, nemamo ostale informacije na samom uređaju, ali svakako će to biti na review, znači ono sve detaljno ćemo reći. Pa ajde da otvorimo da vidimo šta se sve dobija u Asusu Zenfone 2. Znači, evo ga odmah dobijamo. Evo ga. Znači, ovo je telefon. Ajde da ga izvadimo. Evo ga. I da vidimo šta sve dobijamo unutra. Dakle, dobijamo ono klasičnu papirologiju, dobijamo USB kabel i dobijamo punjač, ali ja sam dobio pogrešan, ali oni su meni poslali adapter i to opet pogrešan. Znači, bukvalno ja ne znam ni koji je ovo adapter, vidite kako ide ovo. Znači, ja ne znam za koju je ovo zemlju, ali nebitno. U svakom slučaju, znači, barem punjači za telefon sada nisu problem. Dakle, kao što vidite, ne dobijamo nešto preterano mnogo stvari, ne dobijamo čak ni slušalice, ni ništa, ali to je sad bukvalno postao standard, više niko živi to ne radi, ne znam zbog čega. Ajde da otvorimo sam telefon, da ga pogledamo malo, ono kao first view. Dakle, kao što vidimo, jako je lep, znači sviđa mi se jako telefon. Ima iza ovaj LG style volume rocker ili tipa naški pojačava se i smanjuje iza. Telefon je jako lagan, znači bukvalno očekivao sam da će biti mnogo teži. Ovo, ne znam da li je plastika ili aluminijum, svakako izgleda kao aluminijum, ali još uvijek ne znam da li jeste, nebitno, to ćemo sve da pogledamo u review. Znači, gore imamo dugme za paljenje, gašenje i verovatno lock, znači iza je za smenjivanje. Imamo dual LED, kamera je ne znam od koliko, ovo se verovatno ne osvetljava, ovi kapacitivni, i to bi bilo to. Ajde da ga uključimo čisto ono, eto, da vidimo kako se first boot, evo ga, zavibrirao je. Ajde čisto pogledamo, Asus, čisto da vidimo te neke specifikacije koje smo sada propustili, znači imamo koja je rezolucija kamere i da vidimo koji je Android. Znači imamo lepu animaciju Asus in search of incredible, Intel. Inače, odmah da kažem, mana je Intel. Znači, to što ima Intel procesor je odmah mana, da vam kažem, zato što generalno Android i Intel se baš ne mešaju najbolje, ali dobro. Ajde da vidimo što ovdje imamo. Znači, koliko ja vidim, imamo, ajde da vidimo kako se otključava, znači na gore, sve na kineskom. Dakle, evo ga Zenfone kada se uključi. Ja sam imao problem što je odmah na početku bio skroz na kineskom, tako da sam morao prvo to da namestim, ali dobro. Ovako, prvi utisak je da je ekran jako lep, znači lepo boje pokazuje. I takođe, znači ovi svajpovi su poprilično glatki, to jest uopšte ne secka ni najmanje, što je dobar znak za performanse. Kameru ćemo sad da vidimo, znači to jest nećemo da vidimo, nego čisto da vidimo koliko je megapikselova ima. Nije ovo, ajde da vidimo gde se namešta, to jest gde se traži. Ne sviđa mi se odmah što nema ono dugme za opcije, ali dobro. Ovako, ajde da vidimo gde je, evo ga ovde. Camera white balance, znači ići ćemo ovde. Image optimization, kamera rezolucija je, dakle, 13 megapiksela. 13 megapiksela, to je skroz ok. I ajde takođe da vidimo koji je Android, mada koliko ja vidim je petica, ali ajde sad ćemo čisto da potvrdimo. About, pa da, Android version 5.5.5, to jest 5.0. Ajde.
Evo ga, Lollipop. Tako da, eto, znači to je ono što nismo znali. Dakle, 13 megapiksela kamera i Android 5.0, što je super. Za sada deluje da lepo radi, ali naravno to ćemo sve da uradimo u testu, to jest u review, znači kažem za 1-2 nedelje ćemo da uradimo onako baš jedan lep, ja mislim, to jest ja bar planiram da uradimo onako jedan najbolji review koji sam do sada uradio, tako da mislim da će vam se svideti. I u svakom slučaju to je bio taj unboxing i prvi pogled na Zenfone 2. Vidimo se za 2 nedelje opet sa ovim telefonom. I to je to!